Program počinje već od 18 časova sa predstavom za decu na Bini ovdje kod Zlatnog Bora, a sam koncert Zdravka Čolića će početi u 10 sati. On će pevati do ponoći, poželjeti sreću novu godinu, tada nastupa Duvački orkestar Radiše Vitezovića, bit će jedan veličanstven vatromet i posle oko pola jedan do dva Zdravko nastavlja, od pola jedan do pola dva Zdravko nastavlja svoj koncert, tako da će trajati sam koncert od 10 pa negdje do pola dva. I urađen je privremeni režim saobraćaja i bit će postavljena privremena signalizacija, opredeljeno je 10 novih parking prostora, tako da će saobraćajna policija u saradnji sa našim redarima regulisati saobraćaj posle 20 časova 31. A inače celo jezero će biti ograđeno ogradama, bit će preko 50 redara koji će se brinuti o bezbednosti publike, plus policija i žandarmerija, tako da sasvim sigurno da će to proteći u najboljem redu.